Ako mu kažeš u emisiji da ti na krugu komunikacija ne zvuči kao dvoje ljudi koji flertuju, ne znam zašto mi sada govoriš da to tako zvuči. Ne znam koja je razlika kad kažeš... To mi je benigno, ali može da za televiziju... Evo, koja je razlika kako kažeš u kući da ti to tako ne zvuči, a dođeš ovdje i kažeš mi da ti to tako zvuči? To je sad nebitno da zvuči. Kako je nebitno? Nešto drugo pitam. Šta ti to imaš večeras da kažeš, a što mi juče nisi rekao da imaš? Sve što ja znam. Pa kaži sad, evo, kaži nama sada. Rečeno mi je da ne mogu pričati do večeras. Ko ti je rekao da nemaš? Ko ti je rekao? Da je večeras organizovan taj pretres, da bi ja ispričao šta ja znam sve. Čekaj bre, druže, da te pitam, ko tebi ovdje određuje šta će radiš, Janjuš? Ma kakav bre, Janjuš? Ko, Đedović? Ma kakav Đedović? Pa ko? Mi smo ovdje sami da radimo što hoćemo. Pa jel nije fair da meni ako imaš... Jeste fair, zato sam i rekao da ću da kažem šta znam. Ja sam taj koji sam rekao da ću da kažem šta znam. Što ga ti ne pitaš, izvini, šta znaš? Ja hoću ga pitam, ali ja ga nisam videla tri dana, ja nisam šta da ga pitam. Večeras ću sve odnado što da ti ispričam. Čekaj, misliš da je to korektno, pošto ti se pozivaš na čojstvo, junaštvo i to, da ti meni kažeš da ćeš ti nešto vezano za meni i za moju ženu, ti kao naš drug zajednički, ti meni kažeš da ćeš ti nešto večeras da kažeš. Šta ti je problem? Mislim da je više nego korektno. A što? Šta će večeras to da bude bolje ili gore nego što meni sad treba nešto kažeš? I pritom mi kažeš, rečeno ti je, je li tebe neko ovdje podkupljuje? Ne, nema ko da mene podkupljuje, nego ja sam taj koji je napravio odluku, duri kako je najbolji, za sve. Vidi, Burazirov, sad odmah ti kažem. Je li imaš ti papirice, Jelenin? Ne znam ja koji je njen rukopis, imam nešto što mi je dala Stefana. A imaš papirice? Imam nešto što mi je dala Stefana. Dobro. Jel si pisala poruku Stefani vezano za Uroša, pitanje? Ne. Ja stvarno ne znam koji je njen rukopis, niti znam da li je njen to papirić. To je jedna rečenica na tom papiriću. Zakoni se ti umre Beka? Bože, ja se niko ne kunim, ne pa da mi na pamet. Ja ću vam sve večera sveći. Sve. Šta piše na tom papiriću, evo dok ne vidim? Evo, veruj mi da Boga nema da znam. Znači, ja se ne znam. Kako ne znaš, pa jesi ga pročitao? Tad kad mi je to, kad je bilo pre mesec dana. Od tad nije ni kod mene, niti sam ga gledao, niti šta. Čuva ga Janjuš? Ne čuva ga Janjuš. Pa gdje ga, kog ga čuva? Ne čuva ga Janjuš. Ja nikom ništa nisam pričao, čoveče. Ja nikom ništa nisam pričao. Ma, druže, ti mene slušaš šta ja tebe pitam, bre. Zato ti kažem večeras. A ko ti čuva papiriće, Đedović? Ja sve dati pa ti vidi dalje. A ko ti čuva papiriće, Đedović? Što je bitno? Nije kod mene papiriće. Znači ti radiš za nekoga... Ne radim ja ni za koga, čoveče, ja upravo ti kažem. Jelena, pitam se sada. Sve što ja imam. Zakuni se u Beku. Sve što ja imam. Ja ću tebi najotvorenije reći. Nećeš da mi se zakuneš sada da u Beku? Nemam što ti se zakunem. Znači jesu? Ja se ne kunem nikad. Ti? Smatram da vi treba da pričate. Ja nemam šta da učestvujem u tom razgovoru. Ja ću sve što imam da vam kažem. Bože, saču. Stani, molim te. Eto ti realiti. Zakuni se u... Kakav realiti, evo ti... Vi ste svi u realiti, u Uroš posebno. Ne, ne, ako laže, ako mu nisi pošla poruka. U šoku sam da čovjek ovako razgovara, da ne kažu normalno nešto. Koji ti vi večeras, ja ću nešto da uradim. Šta ćeš ti da uradiš? Šta ti znaš? Šta ja znam, ću reći. Šta znaš? U kompletnoj ovoj situaciji. Šta znaš, ja sam ti još pitao. I tad sam i odlučio da kažem sve što znam. Šta ćeš da izmisliš? Jel ti ja izgledam ko neko izmišlja? Pa izgledaš sad trenutno. Pa čekaj, stani, juče bežiš... A ne moš mi reći da! Ne, ali okej, ništa. A ne moš mi reći da, nisi, vidi, ti, meni... Ali stani, juče kad sam te pitao dva puta, bežu si, jedva čekaš da odeš od razgovora. Kao da bežiš, kao da nemaš muda da porazgovaramo, ne razumim, to mi isto nije jasno. Nije do muda, ja da nemam muda, ne bi... Već si na korak da samo odeš, pa pričamo, evo. Pa ne mogu sad pričati. Okej, ali pričamo i dalje. Ali sve ću ti reći kako je. Baš zbog toga što... A dobro, pusti čoveka u emisiji da ispriča, on je reality igrač. Što mi tako mora. Da. Ja se ne znam. Tako mora? A, tako mora. Ko ti je rekao da mora? Pa nema šta ko je meni rekao. Pa kako onda tako mora? Mora zbog reality-a. Znači da te neko posavjetovao da tako mora? Niko mene ne savjetuje, čoveče. Ja nisam ti ne pričam ovoj situaciji. Ti nemaš konkretne odgovore? Imaš. Znam, ali na ovo sada nemaš konkretno odgovor kada te pitam što tako mora. Kao što nisam imao ni juče. Ne, ne, ali ne, rekao si, preskačeš mi, kažeš tako mora. Ja te pitam zašto tako mora. Nije kod tebe, kome ti to daješ, papirić? Niko ne daje. Pa gdje ti što tu? Niko ne daje. Niti iko čita, niti iko osim mene dobio.
pusti ja sam taj papirić. Ti, evo, ja ću sve kad ti ispričam, ti sam li papirić. Dobro, evo, još jedno pitanje pred večeras. Da li si, osim ovoga na krugu, i sličnih razgovora, imao nešto sa Jelenom? Isti vid komunikacije imao s njom kao i na krugu. Znači, vidiš, tu imaš odgovor. Da li si imao nešto još sa Jelenom, više? Isti vid komunikacije imao s njom uvijek svud. To je taj vid koji si vidio na ovom. Da li ste bili nekada bliski od ovoga? Sve ću ti reći. Znači, bili ste. Evo, ja ću sve reći kako je. Jer neću da... Sam da spremio večera, da sam pako još odmah i još biti. Nisam. Bože, me sačuvaj. Ti ne možeš se kuneš u veku, da li? Ja se nikad ne kunem. Ti? Da. Znaš ti kako ti sad izgledaš? Ne mi paničeš. Kako izgledam? Kako izgledaš? Da. Ne znam koju reč da ti je potrebno. Budala koja je izgubljena, koja ne zna šta je čeka i kako da prizna nešto. Nemam šta da prizna. Svom mrežu. Nećeš se smeješ na silu i nećeš da kažeš ovom klošaru i materna ili meni joj kažeš kunem se Ivana, nikad nisam ništa napisao. Napisao neku poruku čovjeku, pitam to. Kako je to rur? Nisam ništa napisao. Nisam ništa napisao. To sam ja tako budala. Nije, ja sam budala. Što? Pa ja sam kurva i drolja. Nije, što si ti budala? Ali ti imaš priliku da mi dokažeš da nije tako. Osim ovoga, evo, ovo mi nije dokaz. Za ovom ti verujem. Pitam sad konkretnu stvar. Jelena, ne vidiš sebe? Dobro. Koji plan ti imaš? Nikakav plan nemam. Ja te nisam vidio ovako nikad u životu. Evo, imam plan sad da se razvedemo odmah. Pa to će se desiti sigurno. Ja sam te varala. To će se desiti sigurno. Na televiziji sa drugim muškarcem. Imala sam ljubavno-platonski odnos. Pa zvuči da jesi, izgleda da jesi. Da, da, da. Ja štitim... Pa onda i ti imaš ovde platonski ljubav. Dobro, imaš pravo. Imao si prošle godine, ako to tako zvuči. Da, ti vidim da tražiš u svakoj situaciji jedan jedan. Ne, nego obzirom da ja sa njim nisam imala nikakav bliži kontakt, a ti si imao sa devojkom u prošle godine. Koji? Šta? Koji? Koji? Imao si ovde, grlio si se s devojkom po ceo dan. Grlio si ti ovde sa drugarima. No ja nikad kao ću mene vidio sa Zagorom s nekim ovde, osim sa Bojanom. Okej, nemo, prihvatam, jesam. Znači... Šta sam ja više od tebe uradila? Ali niko to nije video kao nešto ozbiljno. Ovo tvoje jesu. Iako ja i dalje mislim da je ovo bezazleno, ali te sada pitam konkretnu stvar. Ti izgledaš kao pile u kućinama. Dobro. A ja sam s tobom 6 godina i nikad ovako nisam vidio. Jesu. I kažem ti da mi se zakuneš u beku da nisi pisala... Neću da se kunem. Ja se nikad ne kunem ni za što u životu. Znaš što ti čekam učeras ako vidim to? Pa dobro. Što me čeka? Pitaš me šta te čekam? Da. Pa ajde, da se razvedemo odmah. Pa ne razvodi se ovde. Pa šta ima veze, ovo odmah da se rastanemo sad. Zato ti kažem, bolje mi reci pa da se lepo pripremimo, neću praviti nikakav haos, lepo se pripremimo, dođemo uveče, kažemo to je to, Jelena flertuje sa njim, šalje poruke, rešit ćemo to napolju, Jelena i ja i to je to. Pa evo, nećemo ništa napolje rešimo, ovde ćemo da rešimo sad. Pa ne možemo ovde da se razvedemo. Što bre? Ne možemo... Ne možemo da se razvedemo, potpišemo, ali evo možemo odmah se... Ti mi nakon mi prijetiš svaki dan da ćemo da se razvedemo. Ako ovo saznam večeras, to je sigurno. Da, ali to trebao si... Ovo što ti prijetim, to je... A si onda trebao ranije da se razvedeš od mene. Jelena, glupo je sada, mislim, imaš pravo, ali glupo je da prebacuješ sad na neku drugu priču. Ništa ne prebacam. Ti svesni kako ti izgleda. Možda sam ja popio sad bromazepam i pod maje sam uzao. Pa sam ovako smiran. Jelena, ti vidiš svoju facu? Ne, nemam ogledala. Bolje. Jelena, nisam očekivao to. Uuu, šta ti meni napravio? Ja tebi ništa nisam napravio.
Ja tebe ni sa kim nisam prevarila. Šta ti meni napravila? Ja tebe ništa nisam uradila. Ja nisi me prevarila i to još ne znamo, ali verujem da nisi ni toliko glupa da ste se negde ljubili. Nešto. Naravno da ne. Ne, to... Ni uludilo. Kamen, pa do, sad to, tu si spremna da se zakuneš. Pitam te za ovo, druže, meni je to isto. Budem li video to, ti znaš da je to isto, bilo šta da vidim. Pa dobro, ja ti kažem, evo sad odmah. Da šariš poruku nekomu, to još, možda još gore. Pa evo sad odmah, ajde, evo. Sad odmah. Jel te, jesi uradila to? Evo sad, pa evo ti. Jesu. Evo ti prsto. Evo i tebi, ovo pa baci u jezera. Ajde. A neću da bacam moju burmu, nisam ja skandal majster. Ja ću da pravim scenu. Ja vidim da je to istina, znači mene čeka. A što nisi skinula ranije onda burmu? Ne bi skinuo u životu. Nemoj da prebacuješ na mene. Što da ne prebacim na tebe? Pa ti sve svaljuš na mene ceo život. Ceo naš zajednički život. A opet se braniš, smešno ispadaš, ljudi ti se ovde smeju. Što da mi se smeju? Ništa nisam uradila. Kako nisi? Ne smiješ da mi kažeš da što si uradila? Ništa nisam uradila. Ja sam sad u šoku, jesi ti normalna? Ali ako si se zaljubila, ako ti se sviđa i to je... Ali znam, ali sve liči na to. Jao, Ivane. Znam, ljubav, ali ja te znam. Mogla sam da se zaljubim 58 puta na polju i sa tobom i bez tebe. Znam, ali ja te znam. Da sam žala. I to mi je sad okej, ali ja te znam. Čuji ja i zaljubljivanje. Što ti ovako reaguješ nikad u životu? Ne znam, ja tebe 5 meseci. Normalno sam. Da kažem, normalno. Smirena sam, trudim se. Da. Pored svega ovog se trudim da budem smirena. Znači... Hoćeš da kažeš da tvoji pravi odgovori su samo kada vrištiš, vređaš i praviš haos. Tad su pravi odgovori, ali tad nema odgovora, tad se s tobom ne priča. Ovo je prvi put da ja ti ovako pričam uopšte. Ali ti moraš da pričaš, jesi saterana u ćošak, nego šta radim? Pa se sećaš skoro kad sam trebala da pričam u krevetu o nekim našim planovima. Pusti me planova. Kako pusti me? Ne pričamo sada planova. Ivane, ti kapiraš da si ti ne zainteresovan za naše planove, za nas dvoje, za našu budućnost, ali si zainteresovan da saznaš da te varam u realitiju sa muškarcem pred kamerama na tvoje oči. A ti kapiraš? Ja se nadam da će ovo neko da čuje od tvojih bliskih da te pita da li si normalno šta si ti mene sad pitala. Što da sam... Ti meni kažeš da pred tim istim kamerama i sa bubicama u realitiju ti meni zameraš što ja neću s tobom da pričam o našim planima što je potpuno realno da se ovde ne priča. U krevetu smo trebali da pričam. Ja o tim stvarima nisam teo ni napolje da pričam gde nema. Jer sam te na žurci, sećam se. Pa to jeste tvoj problem. Evo, ali ako je to reakcija na moju, kao što si rekla, nesposobnost, mrzim ceo svet, nezainteresovan sam, ne volim te. Nezainteresovan. Okej, evo, ja ću to da prihvatim. Što je istina. Dobro, evo istina. Evo istina. Ali ne ironično da kažeš. Ne, evo jesam. Nego istina. Evo jesam. Ali će tebi biti lakše onda da mi priznaš neke stvari koje će mene da šokiraju. Jer ovo o čemu ti pričaš po tebi traje dugo i ti sa tim živiš i ja. Šta? Ovo sad sve što sam ja priznao. Mi živimo sa tim. To nije nešto što je palo sa neba i udarilo te kao grom. Nije. A ovo o čemu se sada radi jeste to. A ti izgledaš kao... Da me je sramota što ošte sad sedimo ovdje. Moj, ići. Da ti meni neće kažeš... Sreće pa te nije bilo sramota nekih drugih strana. Evo, nemoj da mi se zakuneš u beku. Ni u koga. Ni u koga neće. Ali tvrdiš da ništa nisi pisala poruku Urošu. A što... Poruka i ovo sve zajedno izgleda kao flert, ali bez poruke ti ne izgleda, ali tako? Ako je poruka... Ne treba mi ni flert, ni ništa drugo. Sasvim dovoljno. To mi je kao da si imala seks. Bože mi sači. A šta nije? Hoću ja da napišem poruku nekoj devojci nešto volim te, poljubac, peru. Ne moraš to da radiš. Radio si ti gore stvari. Ma opet ti prebacuš me šta pišu u poruci. Ništa nisam pisala nikome poruku. Onda dobro, onda sve super. Onda šta se nerviramo? Onda evo ništa. To te kaže. Dobro, ajmo, idemo da legnemo. Idi da legneš. Aj, si svesna šta ću da ti uradim večeras ako se nešto vidiš? Šta ćeš da mi uradiš? Šta bi mi uradio, ajde. Stvari, ja neću ništa, ne znam šta ćeš ti da uradiš od blama. Od blama? Što, kakav je blam, ovo bilo šta? Ako se nešto sazna, ako se vidim poruku... Šta sam uradila, Ivana? Pitam, ako vidim poruku s tvojim rukopisom, na primjer. Ne postoji poruka s mojim rukopisom, nikako. Dobro, pa onda šta? Onda sve u redu. Onda ću da smatram ovo da si sad trenutno zbunjena, ali izgledaš kao da lažeš 200 na sat.
seljačka priča. Da,